U ovoj priči ja uopšte nisam važna i zato nisam htjela da počne kadar od mene. Važno je da znate da je ovo što vidite, a reč je o srpskom udžbeniku biologije za peti razred, najbolji evropski udžbenik za više razrede. Zvanično, na najvećem svetskom sajmu knjiga u Frankfurtu, ovaj udžbenik, koji ovako ide, jedna je radna sveska, tako? Ne. To su da oba su udžbenici. Oba su udžbenici. To može da ide u ovakvom pakovanju, samo da pokažem šta se sve radi da znate iz čega vam deca uče, je na sajmu knjiga u Frankfurtu nagrađen kao najbolji evropski udžbenik u svojoj kategoriji. To mu dođe nešto kao srebro, ali da sad ne komplikujem ja mnogo priču, nego da se zahvalim beskrajno profesorki Marini Nardarski, koja je ovde jedna od autorki, druga je Gordana Subakov-Simić, na Dunavu je nije mogla da stigne, to su biologičari. Pa Marina, ne znam što da kažem. Čestitam. Da vas pitam, je li ovo najveći profesionalni uspeh, ne biste mogli da nabrojite koliko ih je bilo, ali kakva je bila reakcija? Jer vi niste bili u Frankfurtu kad je... Nismo bile u Frankfurtu, zato što smo i koleginica moja i ja imali dosta obaveza, pošto ja radim u tri škole, tako da ne mogu baš tako lako da napustim nastavu. Da. Tako da je direktorka izdavačke kuće Klet, Goca Orlić, primila nagradu umjesto nas. Vaša prva reakcija? Pa, iznenađenje. Znači, ono što smo želele, to smo i dobile. Želele smo da bude udžbenik potpuno drugačiji, da bude interaktivan i to je u stvari udžbenički komplet, tako da postoji još i digitalna verzija i elektronska verzija udžbenika, tako da je uopšte ovaj ceo paket dobio srebrnu nagradu, što znači otprilike srebrna na olimpijadi. O da. Vi ste letos predvodili mladu srpsku reprezentaciju na najvećem svetskom takmičenju iz ekologije u Kanadi i tu ste takođe bili najuspešniji. U trenutku kad se prosveta gleda kroz, vratit ćemo se udžbeniku, ne brinite, kad se prosveta gleda kroz afere, kroz nasilje u školama, šta nam vi u stvari poručujete ovim vašim radom? Da su deca najvažnija i da mi prosvetni radnici treba da se fokusiramo na u nastavu, na učenike, kako da ih zaintrigiramo za razne projekte, za takmičenja, tako da stalno, konkretno moj predmet je malo drugačiji pa mogu i decu da vodim na terene. Pa vodite? Vodim. I to vam se ne plaća posebno? A ne mrzi vas i dalje? Ne mrzim. Jedino što treba uskladiti profesionalne potrebe i porodične potrebe, tako da je to. Da. Evo vidimo ovde, vi ste tu njima dali razne zadatke, interaktivne, da se oni malo angažuju više, da ne bude samo suvoparno učenje. Čula sam od jednog šestaka, pa i od njegove porodice, da ste čudo napravili sa objašnjenjem, recimo, šta je ćelija. Ljudi potpuno drugačije sad da shvataju svoje telo i svoju okolinu. U čemu je tajna? Kako ste se, da kažem, spustili na njihov nivo, a sačuvali ozbiljnost nauke? Ono što je veoma važno, to je da nauku približimo svakodnevnom životu i da pokažemo da su neke ćelije vidljive golim okom, da se sva živa bića sastoje iz ćelije i kroz razne aparature, u stvari kroz biolab, kroz pitanja za kritičko razmišljanje, kroz proveri svoje znanje, smo upravo postigli to što smo hteli. Znači, u udžbeniku postoji određeni tekst koji je važan da učenik shvati i razume, a onda sve to proverava kroz različite zadatke i male eksperimente. Trudile smo se da sve eksperimente mogu da urade i ona deca koja žive u Beogradu, koja imaju mogućnost da nabave, i ona deca koja žive u unutrašnjosti, recimo u Babušnici ili na nekom drugom mestu. E, baš hvala što ste mislili. Uz pomoć štapa i kanapa mislim da može svaki nastavnik, naročito svako dete, da ne samo na času, nego i kod kuće u društvu sa svojim roditeljima ili drugarima
naprave eksperiment. Pored ostalog, ono na što se ponosimo, koleginice i ja, to je pojmovna mapa koja se razvija tokom učenja biologije. Tu su osnovni pojmovi koji se prvi put uvode u peti razred. Ovo je završeno, onda oni to gledaju povremeno. Da, oni se nadovezuju, pardon. Nadovezuju se sa recimo 30-ak novih pojmova u 6. razredu, u 7. razredu isto toliko, tako da na kraju 8. razreda učenik treba da usvoji negde oko 200 različitih pojmova. I sad sam ja čula od mnogih roditelja dece koje uče iz vaših udžbenika, ono kad se kod roditelja probudi ljubomora rođenom detetu, da sam ja imao ovakav udžbenik, ko zna šta bi od mene bilo. Pa da bi nešto bilo od naše dece, neophodni su nam ovakvi profesori kao što je Marina. Još jednom čestitke i da se vidimo opet. Hvala. Mislim, vi ste već uobičajili, ovde dolazite samo sa srebrom i zlatom, pa nek se samo tako nastavi. Hvala mnogo. Profesorka biologije u osnovnoj školi Rinka Pavlović u Gimnaziji Plus, autorka jednog od najboljih evropskih udžbenika, Marina Drandanski, biolog, bila moja gošća. Mi ostanite tu. Milica nam se javlja.